dan u dan otvaranja na Ušću. Iza nas se nalazi main stage i vidimo kako se masa skuplja. Idemo da se promuvamo, da imamo šta se dešava i na ostalim stage-evima i da vidimo da li su ljudi došli ovde zbog muzike ili isključivo samo zbog piva. Pozdrav! Zajebano bre ljudi, ovde ima svega i svačega, brate, ima i brutalnih zafrkancija gde mogu da uživaju i mladi i stari i mogu i bake i detke ako hoće, ali mi ćemo da probamo što više da ostanemo ovde, ali oni nam ne daju. Ljudi, vidimo se na stage-u! Oh!